Thank you.
ovoj smrtonosti. A ovo smo videli sad, gore u planinu, u šumu. Original. Vidiš koliko je slično sa sunčanicom. Aha, da. Zelena popala. Panterka ova gornja. Zelena pupovka. Ovo su sve otrovne. Dole pravo. Pravo dole, s desne strane. Evo je. To je tako udirače. Stavite to. Evo. Pa vidite šta ćeš. Nemam pojma. A ovo je to pile, što nije dobro, tako? Da. Na banderu. Na banderu? Na banderu. Majke mi. Odbacite, nema. Samo lepo stavljamo. Dobro. Ovaj dete stavi negde. Da, obavezno. U centralno mesto negde. Pa što?
Pa on je divan sa tim.